Momci, zdravo. Jel vas uznemirava? Ne, odmarate. Niste znali za ovo, ja sam rekao. Ja bučilo nestala glava. Nekako je da mislimo da su to uradili neki vaši vršnjaci. Pretpostavljam, a? Ne mora da znači. To me interese. Šta, kako je to poriv? Šta ih vuče da ovako nešto urade? Zna se otprilike gde ih ima. Slobodno kažete, zna se gde ih ima. Po školskim dvorištima, na keju, ovde u parku, pivske flaše i još po nešto. Pa dobro, to mogu bude neki stariji. Jel branite mlade ili govorite onako u principu? U principu ne možemo da generalizujemo. Ne, ali tako je. A šta to njih vuče da ovako vandaliju? Bes. Bes. Dosada. Dosada. Ovo je malo interesantnije. A alkohol, još po nešto? Pa to samo podstakne. To samo podstakne. Znači ti smatraš da je to bes. Zbog čega, protiv čega? Ne znam. Nezadovoljstvo. Problemi kod kuće, u državi i tome slično. U društvu. U društvu, da. I zabave. I zabave. Ovo misliš da može da bude zabava? Pa neće. A šta oni time pokazuju? Da su kao važni, jaki? Ne verujem. A šta pokazuju onda? Hvala. Momci, jel mogu da vas pitam? Čega? Šta pokazuju ljudi kad ovako ruše, lome? Šta lome? Slomili su glavu i jabučilu. Glavu i jabučilu? Da. Ne bih znao. Ne, ali kako to objašnjavate? Šta je to, kakav poriv je u njima? Pa ne znam, to su možda ovi tinejdžeri koji ne znaju šta će se s ovom, pa im dosadno pa prave. Tako? I on kaže iz dosade. Pa čekaj, ali to ne, iz čista mira ne može, evo ti to ne bi uradio sigurno. Pa ja ne bi, ja nemam 13 godina, ne znam kako oni razmišljaju. Jel misliš da to djeca od 13 godina radi? Koliko ti imaš godina? Pa kao Kikija. Ma to ne može, tu mora jače ruke. Pa ko bi ne bi neko normalan. Jel tako? Pa tako je. Sigurno su imali, ne znam, pomagači. To su djeca da adrenalin ih bije i oni prave pakost. A alkohol i još po nešto? Pa sad, da li je alkohol tu, ne znam, to je maloletno, pa dobro, ali iz čista mira. Iz čista mira. Pa ne znam, mislim, što bi nekom smetao je bučilo. Nijem ništa skrivio i sigurno. Tako je, lome klupe, bacaju u nišavu, jer to neko iskaljivanje nekog besa, on je neko nezadovoljstvo. Pa ne znam, ja ne mogu da pričam za njih, ja samo mogu da nagađam, ne bih znao. Šta je? Dobro, momci, evo pogledajte. Čovjek nam doneo kao poklon. Svako to doživljava na svoj način, ali... Jeste, Zoran, moj silo se mučio da napravi jabučijelo, oni ruše, znači stvarno... I to besplatno. Tako je. Čovek nije tražio jednog dinara. Tako je, tako je. Ali eto, šta ćeš? Šta ćeš?